priča o zagrljaju. Ili šta bi bilo? Šta bi bilo kad zagrljaj ne bi bilo? Niti bi se radovalo, niti najlepše snilo. Jer zagrljaj je veliko čudo, ni malo strašno, ni malo ludo. Zagrljaj je čudna priča, nije otkrio ni stari čiča. Ma reč, nikako nije. Ne spada ni u priči, ni u eseji. A zbog njega se srce smeđe. Nije ni grelica, ali mnogo greje. I toliko toga kaže, istino pričalica nikad ne slaže. Nije ni pesma, ali na pesmu liči. Naročito kad se ruke oko ramena spoje. Između dvoje koji se mnogo vole. I visinu nema. Ali može da poraste, kad dodirom nježnim iz ljubavi izraste. Čarobnjak nije, ali čaroliju stvori. Da osmeh iz oka pogovori i da se tuga potpuno umori. I svi ga vole na ovome svetu. Pitajte samo baku i deku, tatu i tetu. Kako i ptica. Ptiće grli i čuva pod svoje krilo. I majka zagrljaju meni, deči treptaj i bilo. I kako sunce grli vodeni tok, uvek se slaže uz neki cmak. Zagrljaj mnogo teže. Sreće se u zagrljaj. Bezuslovno veže. Od njega sve bolesti i uroci netragom beže. Stihovan i pesmu o zagrljaju Verice Prede Prevere govorili su članovi kreativne glumionice Mehurci Vao Ars, Aleksandra Feher, Luka Kecmar, Sara Feher, Vukašin Topalović, Danilo Pećanac, Nadja Tribović, Valentina Korezi, Vukan Vasić. Ovaj video je oblikovala Verica Prede Prevera. Pratite nas.